biosove. Evo ovako tu unutra. Neka je od badema. Tako. Eta ćemo metnuti recimo tu kraj ovoga. Ljudi, šta je ovo? Jo, već mi se mora. Dobro, to nije tako. Ovo, malo za ispirat usta. Ako će imat više sreće, samo znate kaj. Ja mislim da ja neću imat sreće, da ću ja prvi na ono najgore. Ovo je nešto fino. Ovo će biti, znači... Ovo mogu litru popit. Evo ima sreće koje popio ovo. Jao. Ja jedno kaj, ne volim ovo. To nikad u životu nisam mogu metnuti usta. Ovo je fino. Jao. Jel dosta? Znači sad će u klinci doći. Poslagat će u brojeve, tako da ja ne znam ništa, a u stvari tako ono, kaj okrenu da ih znam, ako krenem taj broj mogu odustat, neću zaradit. Znači, još nismo lovu, moramo metnuti lovu, tu gore ko pobjedi, taj uzima 200 eur. Tako da idemo sad po klince i to je to. Ajde, svi u primaču idemo, ko će slagat brojeve? Ja, sve su mladi. Tamo, ajde. Evo, krećemo sa challenge-a, Mateja je prva, Raul je drugi, ja sam treći. Ona četvrta. Četvrti, Nikolas zadnji. Ajmo, idemo. Bace kocke. Jao, sedam. Šta je pod brojem sedam? Samo zna. Jao, mislim da je. Ja mislim da je ništa, da nije ništa. Ajde, samo nakon. Sok. Jeviti. Ajde, baci tu. Jao, ovo je zajebano. Ovo je zajebano. Osa. Kaj je ovo? Ja, ajde. Ovo je strašan. Ovo je. Jao. Ajde, da vidim, ajde. Jel, ti su... I nemoj reći kaj. Ajde, povuci i provuci, ajde. Dobre. Ti mater! Ko je sad ja? Da. Jao. Čekaj, ja sam. Ajde, nemoj, samo ono najgore, nemoj, ajde. Ja, osam, to je tvoj. Aj, pazi! Ovo je odlična. Uuu, dobro. Ajde, Ellen. Sad sam ja. Ijak, možeš ovdje činki u čangu da jedeš, ti možeš ovo pit kaj sam. Daj, nič! Slično sam tako nekako. Sigurno ovdje je on moj. Ajde, samo nemoj osam, ajde. Jao, 11, ovo je. Kaj je 11? Jao. Ajde. Ja sam zaboravio, majke mi ja ne znam kada. Zaboravio. Ajde, možda je mlijeko. 9. Ajde. Tu. Hoćeš? Kaj? Kaj? Ovo, nemam pojma. Kaj je ovdje cijel? Ja moram da... Kaj je bilo je? Ne pojma. Ja je? Druga runda, a? Znači, čekaj, koji si 9? Znači, ja igram s jednom kocku. Ajde. Ajde, druga runda. Svi smo tu. 4. Sad će ovo izvesti. Ajde, povuci ga. Isuse, znači. Ajde. Povuci ga. Ajde, povuci ga. Dobro, Mario, stres me, nabijaš ono psihičko. Dobro, povučeš i gotovo. Tu ti je ranglista, gled. Ja, ti povraćaš i ja ću onda povraćaš. Jao. To je uvijek. Ja znam kaj to je bio. Kaj ćeš jednu kocku? Da. Sad će nam to pljunut, ja to ne znam. Ako iš pljune, gotovo. Čekaj, hoću jednu ili dvije? To ne bijem. 6. Jao, kaj je 6, majku ti jednu? Pa di ješ? Ajde! Ua, mi ne stoji dobro.
Čim je tako visoka, to je neka visoka neka boca. Je, neka je tu, jao, jao, ovaj se već primio. Molim te, daj ga zoomiraj, ono. Znači, jao, šta sam tu umetnuo da se mogu sad sjetiti, pa da odustanu. Ali ne znam. Sto pozdrav registriram psa, dobra. Ajde, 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 kako nam, ajde, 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 pa se pljuneš, ne? O, majko, ti je me. Kaj ti je? Au. A, ostaje ustima, ne ide van, e. E, sad ću dobit dva. Kako sam znala? Ajde, samo ga povuci. Uh-huh. Ajde, ajde, daj, ajde. Ajde, dobro, čekaj da se smiri. Ajde, pustite na miru. Joj, joj! Ajde, daj, pa ne! A neki, neka značka! Karama ne urla od smijeha, dobro, ajde. Kono od pizza. Fuj! Deset. Kad neko na grabusi na ono najgore. Ajde! Biće nam svima. Ha? Jel ima otca? Koga? Ne, otca mislim. Kaj si? Gle facu. Sedam. A daj, to je to dobro. To si već pila, e. E, onda ponovo, ne? Da. A ne, a jebi ga, pa sreća je kocka. Svijat ćemo 200 eura. Osam. Pa to je ništa. To sam već imao. Da, to si već imao, to je ništa, jevem ti. Da, pa to je isto. Dono, dosta! Deset. Deset. Jo, ko je deset? Ne, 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 kak si ti meni? Evo, ja ću ti popit držati. Ajde, daj, ajde. Ajde, to sam popiš. Samo popiš, kuš, evo tu ti je lonak. Kaj ti je još lonak? Ajde. Nemoj ispati. Potegni ga. Ajde. Čuca, čuca, čuca. Jedan. Ajo! Ovo je sigurno moje drapije. Možda su krasne. Hajde povuci ga. Meni je tebe žao. Ali baš i ne. Ujo! E kaj su tata? Ne, nemam pojma! Ali nekaj prozirno ga. Uf, ujo! E, znači neki ti koji ovu spoci da je tata. Ne, nije, ja baš odlučio. Opet neće. Hoćeš odustat? Ne. Kako špoplu opet to? Jao! Nemoj faka dobro. Pa kaj meš zakao najbolje u svemu? Malo je popio. Ja vraga malo, popili gutar, dobro. Jao! Koji još brojevi nisu bili? Tri i šest. 11. Kako sad? 11, to je prvo. To niko nije imao. Da. Ne. 11 niko nije imao, tako? Da. Gle kako ona ide, da ona dva puta. To je fino, to je ono, ne da. Vidim ti mater, ova sami sokove pije. Dobro. Ne prespručam. Dobro, ajde. Jao, dobro, a? Ali ja sam dobro. Ovo je sada. Ajde. To onaj bio sok. Tri, pet. Šest, sedam. Sedam. A dobro, daj to popi, ono popi litru. To je mama imala to ništa. Ja sam to popio litru. Jebote. Kaj? Jebo pala. Jebote. Jebote. Kaj nije to Fanta? Koga Fanta? Dva. To ništa ne boli. Uuu, je, je, pa to je ništa. Aaaa, to je paradaj. To ti je kečap. Kečap pljunut to je. To ti je kečap. Da, da, ajde. Kaj pa ona to voli? Lijepo, uživaj sad. Sad će ona to pljunut. Neće. Ajde, ajde, puh, vuci. Ma ona to pije. Ne mogu.
Daj mi 5, ajde. 6. Ajde, daj, ajde. To je jaje. Daj, ajde, ne, uči. Ajde, daj, uči. Ono svako jaje. Jaje plus limon. Još joj. Ja, gle. To je konje, znaš iz tvoje pice, oni ljuti. 7. 7. To je sok. Ujebate. prva, jebote. Niko, ne vrem da mi ispane 10-20. 12. To niko nije. Ja to još niko nije pil, prva si. ako si mi alkohol metno. Pa ti najviše, jelen. Odugovlačiš. Tu ima gore god alkohola. Odustani onda, ajde. Ne, ne, ne mogu odustati. Moram dobiti gdje sam. Mi je mama rodila p... Ajde, daj! Kaj si povukla, niš? Povukla. Masno je! Ulje! Maslino! Masno je maslino! 4! Ajoj! Daj mi vode malo, mama. Nije pa to stivu kod tato, skoro si izvukirala. Mama, daj mi vode malo. Idemo. I nas troje smo ostali. 7. 7. Uoj, gorko je. 7. Niješ! Aha, je. 7. Daj, ajde, ovo nije fair. Dva puta redom. dosta je, je. Evo, ajde, to mi dva niti ovdje. Evo, ljudi. Kaj? 3, 6. Jao. Ne bi ja, pa to sam ti ja sad puku kad se skoro povraćam. Ne mogu, brineš da ću moći ili ne? Ti možeš sve, ti si želudac čudo. Ispadaš. Zašto, progutala. Ne sam pitan. Ugavno. Brine da ću ja osvojit. A da ćemo sad i tako ja pet. Eto ti pet, niko nije. Ispadi! Ko je najgore? Po meni. Po meni pet. Znači jedan, pogled. Ja. Ili jedan, da. Okej, odustanem. Ti bi sad da ne dobim 4. 4. To sam pio već. Joj. Ajde, tata. Joj, znam da je fuj, već sam pio. Ajde, tata! Da nemoj da 200 euro. Pa ne dam, to mi je i muka, da. Jel odustaješ? Ne! 5! 3! 4! 3 nismo imali! Jao, 3 nismo imali! Jaaa! Najgore, ovo meni najgore! Vuci ga, Vlaš! Da jebe ti se! Ne bi ja sam pitan. Mene već trvu boli od ovog jedan, brate, znači ovo, no, masline ove to. Pa to je gore. Marko se zvije, ne? Ajde. To je gusti sok, jebem ti, mat. Kaj? Odavno. Pa gusti sok! 7. 8. 8. Ma to sam pio. A daj, ajde, to sam ja pio dva puta redom. Kaj je 8? Jedan ti mata zabrao se. Jako loša. To dobro, to je sok. 9. Ajde da vidimo. Aha. A kaj nas gledaš? Ajde. Kaj je to, je on? Jel ideš dalje? Aha. 6. Ne bude masla, povraći ću odmah. Ajde, povuci. Ajde, povuci ga. Maslo. Ne možemo ti reći, ajde. Ajde, nemoj probaj. Nemoj te sebe, povraći ću odmah. Ajde, maslo. Pa jebi ga, ajde. Onda odustane, nemoj pit. Nije me frka ono povraćat, ali... Ja, baš ćeš mu šavit. Ako se ja krenem povraćat, ja neću stati dođu. Imaš pravo, baš ću mu šavit. Kozec je skočio, gledaj ga, gledaj ga. Kozec je skočio. Pa daj.
Jaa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 a
5. Ajde, ajde. Uj! Pa, uj. Tata ne bi. Ajoj, sveka. Uuu, dobro, ne gutam. Gaj ću ti voda. Pa da! Jel ispadam? Ne, ispadam. Nemoj se bavat. Ne ispadam. Devet. Devet. Aaaa, uuu. A dobar. Trebuh me bolo jebate. E, to je morska voda. Morska voda? Soli voda. Uuu, tri. Tri. Puci. Pet. Kaj pet? Ti ćeš da im pljunu to posto. Pet. Četiri. To! Ajde, meni dami! Hvala, tata. Ja pobjednica. Ako je ovaj challenge bio dobar, znači... Koliko lajkova? Pa 10.000 lajkova. Znači, koliko sranja u trbuhu imam, pa to je nevjerojatno. Ako hoćete još ovakvih videa iz mlađenja, lajkajte, šerite, pretplatite se na naš YouTube-ovanjara Facebook kanal.